Padneš tu, pazi da ne padneš. Da mi paljaš. Ajmo, kako htjela da se pričala. Pričala da je pogledala što? Da stojim. Ajmo. Zašto kao? Mogu da se uzbuđuješ i da se... A? Vidiš kako mi se udosio. Pa, pa vidim. Ona je došla tebi. Prišla tebi da se svađa sa tobom. Nisi ti i ova Sanja. E, eto ga moj upaljač. A gdje ti onaj tvoj drugi? I viš kako mi napadio? Pa vidim, ali nemoj da se nerviraš. Sad im zidlo dupe što je za 2,5 mjeseca finale, je li tako? No, šta će ona druga da pokaže? Ona završila fakultet, ona završava fakultet. Gdje ovo kod ona završava? Da završava fakultet, ne bi bila ovdje. Nemoj da se, shvataš, ti potresaš i da uzmeš zbog bebe. Vidiš da se podušteno dešava, da mi se ovaj unosi u facu, da niko ništa ne reaguje. Pa ne sme on tebe da on... Ja sam tu isto stajala u slučaju, rekao nečega. Daj, molim te, ne sme. Ne sme, kako da ne? Nasilnik jedan, šta? Vidiš ti da je ovo... I Luna ga još potpaljuje, mjesto da ga smiri. Ništa, nemoj više sada čuti. Shvataš, smiri se malo. Šta radiš to? Gledam, pa kad je prešla. Pa ne, ništa, nemoj da se... Da mislim... Pa nemoj da se nerviraš. Šta da radim, Saška? Ništa, lezi, odmara i kuliraj, bre, čuti, pusti. Vidiš da su te napali, hoće da se svađa s tobom, dolazi kod tebe i... Svi, svi se nakačili na mene, bre. Ova se uskrala od kako ustala sa žižom. Do tada nigde nije bilo sad certifirati, ne vidjela da... Dok je može, može, ajde, proći ću. Kad ne može više, prvi put kada ustanem, počet ću da se svađam i da napadam. Ništa, svi su mene danas zbog vikenda napali, ja nikoga. Ovo je došlo samo da se svađa. Mene ne interesuje, ja neću upadati u svađe između tebe i nekoga, razumeš? Da. Ali ja ne volim da neko nekoga napada, da te napadaju svi, razumeš? Da skoče svi na tebe, to nije cela fair. Kuća, to cela nije kuća, cela kuća. Svataš? Sa 15 minuta. Trudno ajde, želi se ovako nosi to, plašnje. Ajde, drugo je to, svađate se. Ili ti i Miki, ili ti i Sanja, i nebitno to. Kad se svađate, razumeš? Ali kad skoče svi na tebe, eto... Došla sam da skuvam i lek da popijem, što ih nema. Jedva čekaju da mi se nakača. Ja mogu verbalno, samo da ozdravim. Sad se smiri, malo, pusti se, pusti. Ali viš ti da on, verbalno, da on misle da će da me zaplaši neko što mi se unosi u facu reže zubima. Juče nadeždu sam. Jer ga ova pali. Mesto da ga smiri, Luna, da ga skloni od tebe... Ona je došla preko stola sa mnom prva da se raspravlja. Usta je uzela, nisam pričala sam s Gocom i s tobom. Mani se sad uskočili se po mnogo dobroj priče doprinose realitiju. Kaže, reći će produkciji oni ili ja, vidiš, zato što znaju da ovdje može tako. A tamo znaš šta bi bila? Diskvalifikacija za ucenu produkciju. Pustiti, hajde, foliranti. Mani to. Reče Sloba koji prevario ženu u realitiju. On ima koji ispo najveće govno. I to je kao, još kažu, kao to je kao nešto, kao, znaš, šta je on uradio, možeš misliti. Danas mi Vida kaže, jebim ti nerođeno djete, on se čuva. Ja se iskontrolišam, a Luna kaže, ovako pokaže, jebi joj. Kudem ti sa životom. To nisam videla kad je Luna, to nisam, ali sam čula kad je... Da, jesmo, kamera je bila na njoj, sve se vidi ovdje, sve se vidi napolju. A, nisa, ti treba da misliš na tu bebu, pa da... Loše ti kad se potresaš, razumeš, nije to sve jedno da te neko... Ma mene svađa ovdje potriču nego kad ti se neko nosi u facu. Pa normalno. Razmišljaš da li će da se udari jače u mene. Pa, svašta. Jedan šabor da bi opalio da je svestiđo se. Jaka muškačina, ma ne sme on. Ne sme on. Tanja, suku. Tako je on radio. Kako stola hoće da skoče da mu udari. Tako je on radio i meni isto, kad nešto... Kad mu kažem nešto što mu nije po volji, što ne želi da čuje, on isto tako dođe pa kao zapeni. Misli, ja se njega bojim. A drugo je na tebi.